ono, ne pi ono. Ma ja bre volim da pobegnem od tebe i da se sakrijem. Inače ću da te potušem i da postanem slav. Čekaj! Pa ništa nisam rekla o sportu, a to je najvažnije za zdravlje. Ništa, neko tvoje šta je to sport? Znam ja! Sport je igra. Nije igra, nego takmičenje. Kojem uvek moraš da pobediš kako bi bio najbolji i najbogatiji. Ko ti je to rekao? Gledao sam na televiziji, svim igračima i trenerima i navijačima je najvažnije da pobede. I zato se svađaju, vređaju jedni druge, a poneki put se i pobiju. A što to rade? Rekao sam, zato što im je najvažnije da pobede, jer onda zarade puno novca i popularni su. A to je najbitnije. Ali to nije sport. Sport je igra. Sport je druženje. Sport je zabava. Sport je fair play. Šta je to fair play? Ozarena dečja lica okupi ih fudbalica. Na liman pohrlili dve ekipe na terenu. Mesto gola tašne stoje, majčice im razne boje. Po terenu loptu jure, nabijaju za njih cure. Kod palma ruku pruže, slučaj nam je dobri druže. Boka daju, raduju se, ružne reči ne čuju se. Kad pobede, ne vređaju. Pobeđenom osmeh daju. Pobeđeni ne tuguju, srećni kući put putuju. Eto, sad znate i šta je sport, i šta je fair play. Jer treba još nešto. Treba mi pomoć drugari. Imam ovdje napisanu pesmicu o sport, ali su mi se greškom izbrisane poslednje reči u svakom strovu. I sada ne znam o kojim sportovima se radi. Sada moram i sa mnom da pogledam da odvodite koji sportovi su u pitanju. Mani nam beju ljudi, da te vidim svaku žutu. Niko mi ni rada nije, ja vozim skije. Po ledu sam glatio blizu, kad promašim govne žizu. Uporan se to da znaš, ja sam Hokejaš! Neko vozi sa 4 točka, neko vozi sa 2. Računica tu je čista jer ja sam biciklica. Basenu ili na moru, kadici ili lavu. Ko me vidi, odmah zna da sam U vodi je lopta car, sa mnom igra i druga. Golova sam dao 300 jer ja sam vaterpolista. Znala sam da su u publici sve sami sportisti. Drugari, hvala na pomoći. Na baš me briga. Evo, svi budite zdravi. I vežbajte svaki dan. Na baš me briga. Evo moju petke. Na baš me briga. A ja ću da se izbležavam.
jasno. Jedem zdravu hranu, pijem zdravo piće i redovno vežbam ja svoje mišiće. Knjigu, koliko želite, možete da pogledate. Ovo je samo deo pesmica koje ste čuli ovdje iz te knjige. U njoj imate još mnogo savjeta, primjera o zdravo ispravnim zdravim danima. Možete da pogledate ovdje, koliko želite, možete i da kupite knjigu. Hvala vam još jednom što ste s njima došli na ono, što bih još jednom istakli imenu osim Danke i njenog drugog dva odeljenja. Znači, ovo su samo drugaci koji su ovako lepo izdali ovu primjedbu. Pomogla nam je još i Kosana, ali nažalost ona iz opravdanih razloga večeras nije mogla da prisustvuje. Nadam se da ćemo imati reprizu ove predstave ako vam se svidela. Verovatno ćemo da imati još neki put. U svakom slučaju hvala što ste došli, pa se vidimo nekom drugom prilikom.